Evo ja i moj kum, polako, privodimo kraj, došli smo kraju, na, evo, evo došli smo na antifriz. Antifriz, je li antifriz? Jer pogo. Da li ga kume, da li je smrzo? Ovo neće kume, ovo neće kume, živio kume, živio kume. Kume, aj malo, da li ga. Malo, iti kume. Liti. Jel dobra? Ovo je dobra, brate. Baš? Oj, joj, jes. Kume, dobar je antifriz, materi. Bam, bam. Moći se rekao da će biti ledano, ale? I zato sam moramo jedno kome. Da, jedno, tako je. Jedno kome, jedno. Jedno, da. Noće će Zeku tražiti mamu. Mamu, Zeku traži me mamu. Mamu. Noće će Zeku tražiti mamu. Sadio mamu, da. Noće će ledano kume, samo tako. Tako će biti ledano. Joj, da. Noće će, hoće li biti miš večeras? A neće biti. Biće mačka sad. Matak. Matka biti. Matka biti. Mačak noćas, noćas mačka. Mačka, da. A dim, reci kume, koliko je to rupa bilo sinoj kad si gledao? Pa ne znam koliko rupa, koliko će rupa. Kaj niš napravio? Pa bilo to rupa, bilo rupa, to je ista rupa. Aj kume, nam imamo antifriz. Aj kume, živio, aj živio, bio. Dečki, antifriz, evo ovdje imamo. Ovdje će malo potreba, aj ja vidim, daje čak, daje čak. Kume, antifriz je žastok. Joj, kume. Pa noće si miš tražiti sirupa? Slodi da miš, da. Noće ga moraš čirati? Da, čirati, da. A koliko ima bio kume miš sirupa? Ne znam, ja koja plaža. Ne mojde. Koja plaža. Ti zbi čirati? Koja plaža, pa. I je lošo u rupu? Pa rupu. U rupu. I šta je izdarao miš? Onda, koliko ti imaš djece? A? Koliko ti imaš djece? Ma, tri sina, četiri čovjeka. Kume? A dima, reci, šta je miš izdarao sinoć? Gać. Gać. Kume, brate, samo daj antifriza malo. Daj ti, kume. Znači ti tjera i mačku. Miša i mačku. A? Nešto tjera. A? Nešto tjera ti, kume. Znači miš i mačka večeras tjera. Da. Jel ledano je večeras, a? Baš? Mhm. Jebo ti svoj glav. Gdje kum antifriz je malo, aj kume. Da. Ho živio? Aj živio kum. Kumi? Gdje stani? Gdje ćeš ti slavit novu godinu? Gdje su svi otkrenuti? Ha? Gdje ćeš ti slavit novu godinu? Ko će tvoje bude zvao? Ko bude zvao? Oš baš? Da. Svaka čast. Jes dobro, brate. A vama se java, ne? Ha? Nemoj se bava. Je, moj kum polako je. Kumi, a. Vidiš ti šta kad ležiš? Ma ne di, mrak. Mrak. Ma dano vidi, a mraku ne di. Ništa ne vidi. Pa ne di, da. Kad ste ustao sinoć? Ustao je dva. U dva? U dva? Da, dva. Šta radiš ti toliko? Hođe, hoda. Ha? Hoda, vani. Hoda, vani. Jevo ti ima. A divnici ima mjese? Nema. Ništa? A. Sve prazno. Sve prazno. Kaže kum, frižder radi, a hladio nema ništa, le? Da, hladio nema ništa. Nema ništa. Znači, hladio nema ništa? Nema, da. Ima pilića? Nema i to. Nema ništa? Nema. Ahoj bit će kume, a? Aj, aj bit će. Čuvaj da moj da Miša uđe samo u frižder. Neće. A? Neće. Neće ući? Ma neće, kako će. Pa nema ništa, le? Nema ništa, kako će iđe? Maske nema. Baš? Ma da. Ajoj kume, ali ovo te krv. Znači, gaće su ošle, ošle sve mu. Ma sve ošle u pičku mesta. Sve ošle u pičku mesta. Pa šta ću ošle? Ti kad su ustao, ovdje sam ono rupa na valka, ovo. Da, rupa, da. Oj, oj, kaj, ti brate, upada ja u ono, a? Je, da. A, aj, kume, živio. Živio, kume. Ovo je antifriz dobar, brate. A? Ovo je antifriz dobar. Mama, mama. Kume, aj živio. Aj živio, kume. Ali nije prejak ovaj antifriz, ja mislim da bi ovo noć moglo smrzati. Šta ti kažeš? Ma neću. A? Neću. Baš? Joj, kume, ne daj Bože ovo da, ako ovo... Ne vrijem da će biti ovako... Ma neću. Biće toplo. Ma toplo. A? Ako ti moći ujutru paliti? Paliti, da. A? U koliko sati ti pališ? Pališ, 5. U 6? Baš?
Dobro si kume, motore. Joj, bome, ona kapa danas bila prava. Jes. Ha? Jes. Ona što dodala naša kuma. Da. Ha? Da. Boš mi fola, ona je obećala. Jes, Bogo, jes, Bogo. Svaka joj čast. Svaka čast. A kume, sutra brijanje, šišanje. Da, brijanje, šišanje. Gdje, rec, ome narod, gdje dođu u tebe trepavice? Juh, da, šta je bilo, brate? Kume, gdje u tebe dođu trepavice? Evo. Gdje dođu do trepavca? Gdje sad kad ne pokaže, gdje dođu trepavca? Ovo ne. Ajde. Ajde. Joj, kume, Bog te stvorio, gori. Aj, brate, kume, brate. Aj, jebio, šta će. Joj, kume, brate. Šta će to? Jesi joj trepavca, gdje dođu trepavca, ovo je? Pa gdje? A? Ma da, tako je. Ma da, ajde, ajde. Kume, ovo gori materijem, čuješ ti, gori materijem. O, gori i ja, bre, i ja, gori, gori. Na koj gori i ja. Joj, kut. Sad ti ja gori, mako. Materijem. O, jebi, gori i ja. A kume, gdje mi reći, ja? Prazno štama ne jede. Ne jede prazno štama, gori i jebi. Joj, kume, najjače. Sad će, gori, mora gori. Sad kad je, a gdje je trepavica, gdje dođe trepavica? Oj. O, nima ti glavu svoj. Najjače iz matere. Sad ću. Joj. Kuma, najjače iz matere. Aj, živo, dobro. Moram još jedan frizu. Neću više, kume. Još, ošto mi još jedan idemo. A? Zašto? Možda kafa? Nema i kafe, Boga. A? Kafe je meni ovo. Baš? Juj, neki, da se mi to čuvao, brat, tako je. Da, ne, meni kafe baš. Šta ne? Kad je dane kafe u ovoj. Matri. A joj, dane pije sve kafe pio. Baš? A joj. Dane baš kafe i dašta je. Matri, kume. Boga. Znači, kume, sinoć je bio miš velak. Pa da. Koliki je bio? Ne pa, joj, ne pa, bio. Koliki je? Kovaki, kovaki. Ah, kovaki. I gdje je bio? Pa gdje je bio? Gdje leži? Ma leži. Goj glavi. I pojio kapu. Pa goj glavi. Šta je pojio? Kapu i... Leže glavi jede. Kap. Šta je pojio? Kapu? Pa da. I šta još? Pa šta? I gaće. I gaće. I gaće. Šeće. Gaće. Joj. Diskim tu kap da vidim sad, jel, na, aj, vidim, u, po dobro, sutra brijanje, moliš šta brijanje? Ma da, brijaš, viš, sve to ide. A? To sve ide, viš, brijaš, to sve, ba. To sve ide. Kuma, brate. To sve džabe ide. Koliko daš struje? Došla je internet, Boga, struje. Koliko daš internet? I 4 mari 5. 45 mari. 45 mari je dašla interneta. Inter, da. Nemaš ti. Koliko struje? Strujene i platu, ja sam struje. Struje sad treba doći u drugića. Koliko će doći sad? Pa ne znam. Koliko će doći? Pa dođe 200-300. Joj, pa šta ti trošiš, Bog? 300 maraka struje dođe. Ne, 200, koliko ne znam dođe, dođe tamo. A joj, kume, pojebote da on u tebe radi frižan, ali nema mesa, ala? Pa šta je, bre? Jel? Neki spoj. Jel? Neki spoj, neko se, neki spoj. Sačkaj, frižda radi, ali nema mesa. Da, nema mesa, da. A frižda ovaj hladi? Da, hladi. Oj, oj, kume, bre, treba ga natavrati. Ba nema, ja gasio kruz, nek stoji prazno, tad nemam. Pa šta ćemo sad? Pa ne znam, morat ću ja se ići u što. Kume, daj antifriz, nalijem, brate, daj još jedan antifriz, jebemo, mati. Daj, kume, antifriz, još jedan. Daj još jedan antifriz. Pa ćemo ići sa kući. Ma neću, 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 hvala, neću, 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 ti mene baš pojio. Pojio? Neću, neću, kome, koga ti voliš najviše? Voli tebe, kome. Baš. Gdje ćeš ti slav novu godinu? Ko će tvoje? Baš? Mogu, ko će tvoje? Znači, ko će moje? Ko će tvoje? Ali te budem zvao. Budem zvao. Dobro, ko. A kome? Šta je stariji? Čuku ili pas? Pas. Pas. Znači, pas je stariji. Pas. A gdje mi reći šta je starije, koka ili jaje? A jaje. Jaje, sta jevo ti, sa jaje, ale. Jaje. A šta je starije, kobile ili ždribe? Ždribe. Znači ždribe, jel? Jevo ti sve glavu ždribe, na. Da. Hvala ti kru, kome mate.
jebo ti svoj glavu, mat najjači iz kume materije. I se umorio danas? A jesu. Ha? Jesu. A u čega smo se umorili? Hodanje? Hode, da. Da. Ha? Hode, da. Svaka čast, evo. Gde je pozdrav Fiku i Ajku u Austriji? Fiku i... Evo, upkala se Fiku i Ajku u Austriji, Ajku, pozdraviju i reci kad pođeš kuć ponesam ga soka kvalitetno. Da, karton soka, da. Karton soka ponesam ga pravo, eto da znaš. U redu? Je, jes. Kome, šta bi ti volio sa Novu godinu? Šta bi ti volio za Novu godinu da se te buzme? Dile malo, dile. Dile, čekaj, dile, dile. Pasete malo, malo pasete. Malo pastreme. A pasete, da. I čega još kome? Ma svega malo. A? Ma svega malo. Ale fali svega. Nema... Fali, nema ništa. Ništa nema? Nema ništa. Mesa? Nema mesa, nema ništa. Aj, kume, brate, šta ćemo sad, ja i ti? Ne znam. A? Gde ti je reca ome narod, još jedan pošteno reca? Gde te dođu treperce? Dođe ovoj. Tu da kume, baš. Da. Halo ti kru. Kume, gde je mahan malo publike? Evo, pozdravljam vas, kum, kum, odlazi. Doma, dobar. Sad ide helikopterom pravo do kući. Jel' tako kume? Jesi. Pozdravljaj sviju. Rec lako noć, vidimo se ujutro. Lako noć, sutra vidimo. Firmu. Fino. Pozdrav za Ameriku, Sloveniju, Švicarsku, Austriju, Njemačku. Jel' tako kume? Želimo vam lako noć. Upalite se ujutro, krećemo u jake igre. Igre. Hvala kume. Hvala. Gdje malo te fiziš malo? Ja. Ajde, bio. Kod kuće, nije bio kuće.